Ovo je bukvalno isti slučaj kao sa ugovorima što je bilo, znači za ono gde mogu da odgovaram i gde mi traže da se odreknem imuniteta, tu neću, ali ako nekad neko bude tražio nešto drugo, ja onda hoću. Pa ajde, pokažite da ste hrabri, pa na ovome što vam sad traže da se odreknete imuniteta, odrecite se, pokažite da stojite iza svojih reči. Iznosite ovde tvrdnje, optužujete ljude za težak kriminal. Šta će vam imunitet? Valjda imate dokaz. Ali najpada vam na pamet da se odreknete imuniteta. Vi hoćete da nekažnjeno izmišljate, da slučajno ne odgovarate. Samo ima jedna za vas vrlo nepovoljna okolnost. Šta ako se dese izbori? Pa vam ne obnovi imunitet. A najverovatnije i da hoćemo, nećemo moći, budući da teško da se sa 2% može preći 3%. Kako ćete onda? Šta ćete onda bez imuniteta? Molim? I to je tačno. I to ste u pravu, brinut ćemo o sebi, ne o vama, vi sami o sebi brinete potpuno u korist onoga što mi želimo. Tako da ne bismo ništa dirali i u pravu ste možda nešto pogrešim, pa ispadne dobro po vas. Ovako vi sami sebe savršeno uništavate i nema potrebe da se tu mešamo. Ali, 29.6.2009. godine ugovor na 9.328.955 dinara. 29.6. znači u istom danu, iznos 9.284.060 dinara. 15.6.2011. iznos 9.407.176.000. 29.4.2011. iznos 3.954.141 dinara. 4.5.2011. iznos 2.060.204 dinara. 28. februara 2012. iznos 4.537.899 dinara. 12. aprila 2012. 11 miliona... I sad pazite, ovo je interesantno. 2012. imamo izbore i 2012. u februaru, dakle 4,5 miliona, pa u aprilu 11,8 miliona, pa 17. aprila još 4 miliona i 277 hiljada. Sve ukupno, dakle, 54 miliona 726 hiljada 976 dinara ili 685 hiljada evra. Porodična manufaktura, malo tast, malo ja, radili smo oba dva i sve super, svi zadovoljni, klimamo glavom i šta ćemo da kažemo, isto koji za Millennium Team. Neću da skinem imunitet zato što govorim istinu, a tamo gde mi niko ne traži da skinem imunitet, tamo hoću da ga skinem. Eto, tako funkcioniše i s ovim. Hvala.